Koliko imaš godina? 9 godina. Jesi prvi put sada na gimnastici? Da. Ovo je tvoj drugi čas, je li tako? Prvi. Danas si došla. Kako ti se čini? Šta je ovde zanimljivo za tebe? Ima puno dece, vežbate. Da sam puno drugarica. Imaš nove drugove ovde, jel da? Dobro. Kaži mi, jel bi volela da se baviš gimnastikom i kasnije? Da. Šta ti se u gimnastici najviše sviđa? Jel vežbaš ponekad kući sama? Da. Šta ti se tu najviše sviđa? Pa, što se nasviđa. Kako se zoveš? Marko. Marko, jesi ti prvi put na gimnastici? Drugi put. Drugi put? I zbog čega baš voliš gimnastiku? Trčim i to. Lepo se istrošite, jel da? Da, radim vežbe i to. Dobro. Tako da, i mislim da sam ovde najbolji. Najbolji, jel da? Kaže mi, jel se baviš gimnastikom i mimo božićne škole? Bavim se. Konstantine, da li si ti član kluba gimnastike Soko ili si sada na božićnoj školi prvi put? Na božićnoj školi prvi put. Kako ti se čini? Šta je ovde za tebe zanimljivo? Pa to što se rastežemo, radimo vežbe, trčimo. Ali ti se nešto posebno sviđa, jer bi volio da nešto naučiš? Da. Šta? Pa, na primjer, da radim neke teške vežbe. Dobro. Jel bi volio da nastaviš gimnastiku i posle božićne škole? Da. Dajana, jesi ti član ovog kluba Soko ili si sada prvi put na božićnoj školi? Član sam. Koliko već dugo? Pa 2,5 godine. Aha, pa dobro, ti ovde možeš da preneseš svoje iskustvo ovim malim drugarima koji će možda postati tvoje kolege u klubu. Šta je tebi posebno dobro u gimnastici i šta bi preporučila ovim mlađim? Pa da krenu da treniraju, zato što se zabavljamo, radimo lepe stvari. Jesu naporni treninzi? Kako kad, jel da? Da. Jesi pripremate i za takmičenja? Da. Mila, jel ti treniraš gimnastiku redovno? Da. Koliko već dugo? 7 godina. 7 godina, pa ti Boga mi imaš dobro iskustvo. Šta bi ti preporučala ovoj maloj dečici ovde? Pa jer stičemo nove drugare, družimo se, naučimo nove vežbe i tako. Dobro. I jel imaš vremena da treniraš i da budeš dobar đak u školi? Pa ima, kad kad. Dobro. Ali, jesi već učestvovala na nekim takmičenjima? Jesam. I kako si prolazila? Super.